Da, kao što rekao sam, mislim, moja generacija je bila pioniri u celoj ovoj priči. Mislim da ove devojke rade jedan sjajan posao, znači nastavili su tamo gde smo mi stale i sigurno sam da su našu odbojku postavile tamo gde pripada, o to da budemo svetski prvaci. Evo, sad je ova druga faza, sinoćna utakmica sa Poljskom bila je jako teška u psihološkom smislu, jer one su igrale kući, a svi dobro znamo da Poljska jako voli odbojku i da je to bezbroj navijača koji dolaze na utakmice i pružaju podršku svoje reprezentacije, ali isto tako videli smo svi što se znaju da nagrade dobar poen i naše reprezentacije. Bila je jako teška utakmica, iako rezultat ne govori tako, videlo se i na licima naših devojaka i na licima Poljakinja. Prosto to su jedne emocije koje samo oni koji igraju na terenu mogu da dožive. Mi smo, eto, bili ti srećnici koji su imali kao jednu lakšu utakmicu, ali ni malo nije bilo lako. Videli smo da je u ključnim trenucima, kada devojke su onako izgledale, što vi kažete, malo zavrinuto, Tijana Bošković ubaci u petu i reši problem, zapravo, zato i nismo možda malo više brinuli o tome. Hajmo sada da vidimo grupa kako je prošla. Amerikanke su dobile u tri seta, doduše Dominikansku republiku, Dominikansku, da, i oni su, hajde da kažem, sa nama neslavno krenuli. Kako vam ova utakmica izgledala? Pa, to je američka odbojka i malo je drugačija i specifičnija nego naša. Oni igraju neki svoj sistem, neku svoju odbojku na svom nivou, a je sada ako igraš se 5% slabije, ekipa Amerike će da pobedi, ako se igra 5% bolje, znači mi ćemo da dobijemo. Prosto oni ne odustaju nekog dogovora i cilja, to je prosto godinama tako. Što se tiče sad ove druge faze i utakmice sutrašnje, mislim da je Dominikana, pratim ih već godinama i mislim da je ovo jedna jako lepa ekipa, znači odabrana, onako sve su pod konac, izgledaju odbojkaški i postoji jedna stvar koja njih krasi, to je uvek osmeh na licu, bez obzira šta se dešavalo na terenu. Mislim da je to najnasmejanija reprezentacija, zajedno sa njihovim trenerom koji ume da se iznervira, ali ta njegova nervoza je toliko pozitivna da ponekad i kada se gubi 2-0, on zna da vrati ekipu i da napravi bukvalno darmar. Hajde da vidimo Tajland, kako mislite, oni su, hajde da kažem, Kanađanke su malo iznenadile Tajlandžanke, ali Tajlandžanke je dosta nezgodna ekipa. Pa jeste, taj azijski stil obojke ne leži nama Evropljanima, prosto zato što to su jedne male radilice na terenu i bukvalno treba da se udari 10 puta lopta da bi se napravio jedan poen, jer oni rade neverovatnu odbranu i to je ono što krasi azijske ekipe. Tajland je ekipa isto koja se visoko kotira u svetskoj odbojci i uvek znaju da iznenade tako i prijatno i neprijatno. Igraju jednu specifičnu odbojku sa dosta kombinacija, sa dosta brzih lopti, što nama visokim evropskim igračima ne odgovara. Hajde ovako, malo, radili ste sa Zoranom Terzićem i meni je to uvijek nekako zanimljivo, Daniele Santarelli, sa njim nemate iskustva, ali na terenu, da li vidite nešto drugačiji, hajde da kažem, sistem igre u odnosu na ono ranije? Pa da, mislim, mi kao navijači navikli smo na neke određene face u toj reprezentaciji, znači lica, evo, sad nam i nedostaje i Maja i ne znam, i Brkoče, i sve su to neke igrači koji trenutno nisu tu, što ne znači da neće biti, ali prosto mislim da posle Zorana Terzića ovo je najbolje rešenje, prelazno rešenje, kako bih to nazvala. Ne kažem da mi nemamo trenere koji mogu da naslede Zorana Terzića, ali trenutno u ovoj konstelaciji naše reprezentacije mislim da je Svartogledi super, super izbor. Sad, vrlo je nezgodno sa prognozama i što vi kažete, sport je danas i raspoložen, nisi raspoložen, ali eto, ajde da kažem, kada biste morali da izvojite 4 ekipe, koje bi to bile 4 ekipe koje bi bile pretendenti za neko od odličija? Pa nekako čini mi se da je ovo svetsko prvenstvo onako poprilično izjednačeno i gde su favoriti izgubili, gde su outsideri dobili, tako da ne bih mogla da prognoziram šta bi to moglo da bude u nastavku, ali sigurna sam za našu reprezentaciju da će one u grupnu fazu da prođe opet. I ono što me radi jeste da
jer smo mi ostali u kontaktu i pričamo i komuniciramo. Raduje me što su i one željne pobjeda i što čekaju jedva da se popnu opet na tron. Sad, koja će to biti medalja, ne znam, ali sigurno sam da celo leto kada neko poseti ovome i znači, odrekne se i nekog odmora posle teške sezone i prijatelja i familije da bi došao u reprezentaciju i da bi ovo igrao za Srbiju, to će biti još jedan veliki motiv, jer ovo stvarno bila jedna duga i teška godina i verujem da će one u naredne dve utakmice to uraditi na najbolji mogući način. Šta je to što je sada, da kažem, rekli ste juče da i Santarelli je rekao da nije zadovoljan kako smo igrali, iako rezultat to ne pokazuje. Šta smatrate da je bilo, hajde da kažem, sporno ili šta bi trebalo, na čemu bi svakako trebalo raditi da, da kažem, predstava ekipa bude bolja, a samim tim i rezultat uspešan? Dobro, mislim, svaki trener nikad nije zadovoljan, to svi znamo, da li se to izgubilo i pobedilo, uvek može bolje, naravno, tako i treba da bude stav trenerski. Međutim, juče je bila jedna jako teška utakmica, rekla sam, zbog toga što su Poljaki igrali na domaćem terenu, njihova publika, a oni su izuzetno visoka ekipa. Ono što je sada trenutak i što je drugačije nego dok je Terzić bio tu, jeste da ovaj trener daje šansu svima. Znači, ne čeka nekog da proigra, nego prosto odmah menja, odmah traži raspoloženog igrača, odmah reaguje na situaciju i prosto svi nekako se menjaju i svi dobiju šansu da igraju. I naravno u toj nekoj, do sada ispalo, pokazalo se kao dobro da uvek naiđe neki igrač sa klupe koji je raspoložen i kome je dan i koji pokaže da može da, znači, bude i u prvih šest, što da ne. A cela ova situacija jeste, jako je teško igrati protiv Poljakinja, protiv visokog bloka, bez obzira što mi imamo ovamo Bošković, međutim, juče je Bojana Drča jako lepo razigravala sve ostale igrače koji su, na primjer, Sara Loza je bila jako raspoložena, Stevanović, konačno su se pronašli na toj nekoj Koreji, to zovemo bi, još jedan napad. I znači, juče se funkcionisalo onako kako treba. Jeste u trenutku kada smo vodili posle 20. poena, to je bilo 5-6 poena razlike za nas, desi se pad koncentracije, desi se da dođe visoki igrač na servis. Znači, sve je to nekako rezultiralo tome, a još jedan problem tu postoji zato što se menjaju iz hale u halu, bukvalno je. To je jedan od velikih problema, jer videli smo juče pri ljudi koji serviraju smeč servis, videli su koliko je to teško u stvari, zato što je to hala kad se pogleda gore, znači jedno otvoreno nebo i to pada sa krova i uopšte nemaš osjećaj, s obzirom da si ti radio samo jedan trening, nisi se adaptirao na halu, ali u principu to je izgledalo okej. Kako je izgledalo gledati Brazil i Italiju? Dosta izjednačena borba, tek u taj breaku rešen meč. Pa sigurno to je jedan meč bio za uživanje gledati nama, a verujem da onim devojkama nije bilo ni malo lako, jer tu se smenjivali uloge, čas je jedna ekipa bolja, čas je druga bolja i verujem da će to biti jedna od dve ekipe koje će pretendovati za ovu medalju. A druge dve, pretpostavljam da je Srbija jedna od... Srbija je jedna od, sad ne znam ko bi to mogao da bude četvrti, sve je otvoreno, tako da ja navijam za Srbiju i verujem da ćemo mi biti tamo gde nam je mesto.